Ivice, evo, čim smo te ugostili, znamo da se nešto lepo dešava u Dojkincima, jer ti nam samo lepe vesti donosiš iz ovog sela, odnosno iz onog dela stare planine. Evo, nekako cele godine se pripremamo i razgovaramo, napokon je došlo Darovi netaknute prirode, manifestacija, kao što reče, ali sam ćeš da naglasiš, osmi put po redu. Reci nam o samoj organizaciji, pa da pozovemo sve koji su zainteresovani da dođu. Svakako, pre svega hvala što me uvijek ugostite na vašem portalu. Evo, želim svima da poželim dobrodošlicu na osme Darovi netaknute prirode. Eto, hvala, mogu da kažem da je to već tradicionalna manifestacija, nadamo se lepom vremenu, a eto, koliko sam slušao vesti, bit će lepo vremena, imamo puno iznenađenja, puno lepih stvari, bit će dobre zabave, muzike, gastronomskih užitaka i tako dalje i tako dalje. Bit će stvarno jedno divan dan na Staroj planini u Dojkincima i eto, želim da pozovem sve vaše gledalce da dođu, da uživaju, da se raduju nekim darovima netaknute prirode, da izaberu neki svoj proizvod, da učestvuju u svim dešavanjima i eto tako. Za one koji žele da dođu toga dana, a zaista meteorolozi najavljuju lepo vreme, baš za subotu konkretno, to počinje od ranog jutra, ali ipak svečano otvaranje negde oko podneva. Tako je, imamo preko 35 učesnika prijavljenih, što je do sada stvarno najveće interesovanje i ti učesnici će početi već da pripremi svoje štandove negde oko 10-11 sati i onda imamo u 12 sati svečano otvaranje, doći će neko iz grada da nam upriliči to otvaranje, bit će tu i još nekih ličnosti koji su, da kažemo, poznati i u svetu medija i ostalim nekim stvarima i to će trajati bukvalno celog dana, u toku dana imat ćemo različite zanimacije i za učesnike i za posetioce. Biće tu i takmičarskih igara i igara za decu, recimo za dečicu je veoma interesantno to takmičenje, kao i u svim, na svim nekim takvim manifestacijama, takmičenje u trčanju u džakovima, nošenje neke loptice u kašici i onda imamo za njih neke male skromne poklončiće. Također za učesnike imamo, organizovali smo takmičenja u najboljoj banici i imamo takmičenje u spremanju staroplaninske čorbice, normalno treba da bude posna, da tu domaćica prikaže baš sebe kako to može da se uradi na jedan stvarno lep način, a da ne upotrebljamo recimo ga ništa od mesa. I normalno takmičenje za najlepši izgled štanda i tako, trajaće sve do 21 čas, u sve to će biti jedan divan orkestar iz Dojkinaca, a njemu će da se pridruži još neki vrsni muzičari kao što je, nadamo se, Aleksandar Vasov, pa onda Dušan Antić i tako, to su sve naši dobri i kvalitetni pirotski muzičari. Nećemo o nekim negativnim stvarima koje su vezane konkretno za sam datum, o tome si rekao da nećeš da govoriš samo pozitivne stvari i ono što želiš da promovišeš. I naravno. Selo i manifestaciju, biće i promotera ove godine. Jeste, biće i promotera, moram da kažem da što se tiče organizacije, sa 100.000 dinara nam pomaže grad Pirot i na tome smo zahvalni, a s druge strane imamo jednog divnog promotera koji je već poznat u svetu, da kažemo, tog YouTube-a ili šta ja znam, tih nekih portala na internetu, to je Neša Travka, inače on je već stvarno poznat po tome da proizvodi divna jela od iz prirodnog okruženja, što od tih različitih biljaka, korena i tako dalje, veoma interesantan, neobičan čovjek i on će nam ove godine biti i promoter, a i bit će nam predsjednik žirija za ove nagradne igre koje smo pripremili. Ništa, Ivice, nama ostaje da još jednom pozovemo sve koji žele, divni ste domaćini i svi u Dojkincima, to je onaj staroplaninski duh, pa se vidimo u subotu. Do sada je bilo sve fantastično, možda sam zaboravio da kažem da će biti puno i pripremili smo gotovo za sve posetioce jelo, tako da ne brinu ljudi, imat će i pomfrita u različitim nekim kombinacijama, bit će proizvodi od mesa, bit će i banica, čorbica i tako dalje, tako da će svi moći da uživaju osim u prirodi i u tim gastronomskim užicima. Hvala i dobrodošli.